Proceduru kupovine testova za dijagnostikovanje koronavirusa sprovela je Kosovska fondacija za otvoreno društvo. Testove je kosovskom ministru zdravlja danas predao izvršni direktor ove fondacije Ljuan Šlaku. Pandemija je uticala na nas da radimo što više i da pružimo donacije, a jedna od njih je i ova današnja donacija, zahvaljujući pomoći Džordža Soroša koji je ovim humanitarnim gestom pomogao. Nadamo se da ćemo smanjiti ovu celokupnu situaciju protiv koje se borimo. Ovo je urgentno stanje i nemamo mnogo vremena za birokratiju. Ministar zdravlja Armen Zema i rekao je da će se na Kosovu nakon ove donacije testiranje na koronavirus udvostručiti. Dobra vest je da smo dobili 100.000 PCR testova. Ova donacija je veoma važna kako bismo kontrolisali pandemijsku situaciju. Ova pomoć će nam pomoći da svi bezbedno idemo napred. Zajedno sa vladom i premijerom Hotijem, ova vest, pored toga što nas raduje, primorava nas da nastavimo pripreme za ostale faze pandemije. Na pitanje novinara da li će deo ovih testova biti podeljen i srpskim zdravstvenim ustanovama na Kosovu, Zema je rekao da su testovi namijenjeni svim građanima Kosova, bez obzira na nacionalnost. Što se tiče testiranja, osnažili smo naše kapacitete Nacionalnog instituta za javno zdravlje potrebnom opremom. Jedan deo je poklonjen i Gračanici. Biće testiranje u svim krajevima, bez obzira na mesto, selo ili nacionalnost. Ministar zdravlja je kazao da je aktuelna epidemiološka situacija izazvana koronavirusom stabilna, ali je istakao da nema mesta opuštanju i apelovao na građane da poštuju mere propisane za sprečavanje širenja virusa. Prema zvaničnim podacima, na Kosovu je do sada testirano 75.973 lica, od kojih je na koronavirus bilo pozitivno 16.345 osoba. Izlečeno je 14.405, a preminulo 649 osoba. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.